Pa i tu li radite, aman? Pa da, gde ste, omladino? Dobar dan. Dobar dan. Pa gde po ovu vrućinu, aman? Bora. Dokle ide ta staza? Ide tamo gde ne je dokle kopano i ovamo da nastavimo da je tu spojimo. A, da mogu da šetim. To li sve do gore? Pa i gore sve do gore koji možda se kače da dovane. Na sve strane vas ima. Baš je zmijarnik. Koje je to drvo? Šta je to? Kiselo drvo. Kiselo drvo, a da. Mora je gorko drvo. Za vas je gorko. Pa to da se uvoj, da. Da. Kažem, za vas je gorko. Srećan rad, ljudi. Hvala.